Jutarnja ona. Jutarnja? Da. Koliko je to gradi? 52 stepena. A dobro, kako ide to kad je napolju 20 stepeni ispod nule? Onda uzimaš... Koliko stepeni mora rakija da bude? Ako je napolju 22 stepena ispod nule, koliko 50 mora... 50 stepeni. 50 stepeni, da. Znači ide 28 stepeni jačina na onu temperaturu. Čekaj, izračunaj. Znači ovako imamo. Priči sa mnom? Da. Da. Ako je minus 15? Da, 15. Koja mora da bude jačina rakije da bi se to izjednačila temperatura tela da ne bi... 30 stepeni. 30 stepeni, kvadratni koren od 30, ovde ako uzmemo 3,14, Pitagorina teorema, 2 puta 2, 4, 3 puta 3, 9, da. To bi bilo to znači. Da. Znači ovo 30 stepeni. Da. Kako ću da platim ja ovo? Marke, dinare, evro, ako imate. A možete. Imate. A što ne primate, ne razumijem marke i dinare, što? Pa eto, kažu da... To više ne važe, stare pare. A stare pare, stvarno? Ja nemam evro, ja mogu da vam ponudim nešto ovde od ovih proizvoda. Šta imate? Pa da napravimo... Šta nudite vi? Pa robnu razmenu, ja vama... Šta nudite? Pa evo ima Elfa Mozo, jeste probali Elfa Mozo? Nismo još. Evo, probajte bre. Evo, ja ću sad da vam pokažem kako se otvara, da se ne prospe. Evo da. Opa! Zvolite gospodine. Pa lepo. Pazi. Svaki čips koji pojedete jedna teglica ili jedna flaša. Je li dobro? Pa dobro, to je manje od... Dobro. Da probamo. Zvoli. Mnogo dobro. Evo, ja sam uzeo neke sitnice ovde, pa pošto ne primate marke, u stvari devize i dinare... Ne prima devize. Pa evo, ja sam uzeo neke sitnice i vama, pojedite ovo do kraja, pa vidimo se. I vi zadovoljni, i ja isto. Prijatno. Prijatno, hvala što bi bili.